Bravo, Zeljo, bravo!
brate, ne više. Ne, ne, materi ne više. Padavićani. Šta se lajate, bre, više? O, Perke! Ovo, bre! Ko je bre sredio ovako teren, šta je ovo? Thank you.
Lez igrat! Udario ga
sudija! Maši je penal, Rodi penal. Udario ga u krst. Što gledaš? Polako
Ajmo, Slavi, ajmo, Dačo! Izađi! Dobar, dobar si! Thank you.
Ćerke! Ljudka! Ljudka! Da, nemoj ga ložiti više, da šutira bre, pa da su! A, ma, o, dobra je, ajde! Igra je nije primila! Bravo, Zeljo! Bravo, Zeljo! Odlično! Bravo, Ali! Dobro ga tu prema. Da, nemo da hoda, bre, matura. Nije 30 godine. A matura! Thank you.
crveno. Bez faula, Nacho!
Ko sam kad on ima trči vre koga zelica. Ajde, idemo očeš. Ja kaj Zdenko je teraz.